Ste vidjeli ovo, majke vam? Gle. Brate, oni nju, ja ovo na filmu nisam video. Da je čovjek udario, dobro je ona skočila, brate. Dobro je, brate, gledaj kakav instinkt imala devojka. Majke mi respekt. Znači, da nije skočila, slomio bi je noge i pregazio bi je. Ubio bi je sigurno. Verovatno bi je pregazio. Sad moguće da bi opet pala na šoferku i ovo, ali bi je razneo. Ona, goat, skače, op, tačno ublažava udarac, čak mu nije ni... Jel mu šoferku nije slomila? Ma ništa je nije, bre. Brate, šoferku nije slomila, gledaj koliko ona dobro ublažila udarac. Respekt, mislim, ovdje si izvrnula glavu i to. I onda je posle pala, probala je da skoči sa automobila i pala i udarila, ako se ne varam, glavom. Evo, ja ću iskreno da kažem. Moje mišljenje, ja ne mislim da je nameštajka. Uhvatili su čoveka, osudili su ga u zatvor, ćao zdravo, sudi mu se za pokušaj ubistva, ako se ne varam. Ja kažem, protestujte i treba, ako veruješ u to, idi na protest, ćao zdravo, razumeš? Ali, ne može niko da bude kriv za ovo sem čoveka koji je počinio delo. Kako se zove, ova budaletina je došla i samovoljno se zaletela u devojku da bi on prošao negde jer on žuri. Šta god. Jedna stvar koju ću da kažem jeste da ovi protesti koji traju već dugo, blokiranje ulici i sve to, kako se zove, imaš ljude koji su u fazonu neće da protestuju, idu na posao, žure na posao i onda imaju momente gde ne mogu stignu na posao. Šta god. Opet kažem, nije nikad opravdanje nasilje. Jebi ga, brate, nećeš da protestuješ, hoćeš na posao, ćao zdravo, zaobiđi protest, razumeš? Ali zato što to traje toliko dugo, neki ljudi se iznerviraju. I onda dođe ovakva budaletina neka i uradi ovako nešto. I ovog lika treba izući iz kola, prvo ga olomiti od batina, pa onda ga privesti onda ovo. I to je pakao i zato je se jedan fazonu, ovo mora što pre da se završi, šta god. Znači treba vlast da smeni, da sankcioniše ljude koji su odgovorni za pad nastrešnice i ćao. Karaj. I da se zostaje protesti, da se postigne ono što protesti žele da se postigne. Ćao, brate, ovaj što je radio nastrešnicu koji su uzeli pare od toga. Ćao. Idemo dalje, burat. Jer on je normalno. Zavisi još neko da strada, brate. Zavisi još neko da strada. Bože, sačuvaj te, bra. Evo, jedna devojka stradala. Doće sutra neka budala, kamionom će da udari i ta devojka ili čovjek će da ostane mrtav na licu mesta. Znači, samo da se završi, brate, jer ovo je već ludilo. Mora da se završi. Kako tako? Mora da se završi.